Pozdrav svima Bojkez ovde. Danas ću pričati o tome koji rekorder koristiti za snimanje klipova, zašto i koji ja preporučujem. Sada, koji program koristiti za snimanje? Pa, znači postoje razni programi, verovatno puno vas zna za Fraps, Camtasia i to, ali iskreno, mislim, dobri su to programi i sve, ali ja preporučujem jedan mnogo lakši program za snimanje, mnogo kvalitetan i mnogo lakši za korišćenje i sa jako puno opcija. Sada, znači ne Fraps, Fraps je dobar, ali jako puno zahteva veliko korišćenje performanse računara i klipovi jako puno uzimaju i stvarno ne treba snimati s Frapsom duže od 5 do 10 minuta. Mislim možete, ali jako će vam puno klip uzimati do preko gigabajta. Sada, ja koristim program od moje grafičke, to jest Nvidia GeForce Experience. Sada, kako je tuđi, idemo ovde, sigurno vi to imate, ako ne možete lako naći na oficijalnom sajtu i openujem to i otvorim mi se ovo. Odem u podešavanja, Shadow Play i dobijem ovde razne izbore, znači što mogu da koristim za snimanje. Sada, ovo prvo, to je najmanje što treba da zanima, to ako hoćete ono ko streameri da imate ovde sa strane, ako imate kameru za Skype ili tako nešto, bilo šta, onda vas snima tu i budete tu u ćošku. To vam služi za to, imate birate gde će bude. Mikrofon, ako je always on, znači kada pričate stalno se čuje u klipu, a ako stavite ovo, morate držite neko dugme koje vi zaberete da bi se čuli. Ovo služi za snimanje, ali ja vam kažem samo koristite Alt F9, znači stisnete Alt F9, sačekate jedno 5 sekundi i onda krenete da pričate i to je to, kad dođete prekinete samo Alt F9 i klip se usnimio. Ovde izaberete gde će se usnimi i da bi mogli naravno da nađete klip koji ste snimili. Sada, zašto preporučujemo ovo? Pod 1, jednostavno je, pod 2, rezolucija snimka je solidna, znači nije baš perfektna, onako baš ekstra, ali je jako dobra i ne znam stvarno šta će bolja, sve se lepo vidi. Kvalitet mikrofona zavisi naravno od vašeg mikrofona i kako se zove, i to bi bilo to što se tiče toga. Zašto bi još preporučio? Što je jednostavno program prelak, znači ne morate ga ni upaljivati, samo dođete kad namestite, samo dođete Alt F9, snimate, ne mora program biti ni upaljen. Alt F9, snimate, isključite, to je to da te nađete. Sada, što se tiče Radeon, znači oni koji imaju AMD računar imaju Radeon grafičku, stvarno ne znam kako je kod njih, ali sam 100% siguran da ima nešto oko slično i da lako može se naći. Znači 100% možete da nađete malo na YouTube-u, da istražujete i nađete. Ja ne imam Radeon, jednostavno da imam pokazao bi, ali nema. Tako da oni koji imaju Nvidia GeForce lako će naći sad, pošto kad su videli ovo, ali za Radeon korisnike neki možda znaju sami, a neki mogu da nađu negde na netu ili YouTube-u. Sada, zašto baš ovaj, zašto ne Camtasia ili tako nešto? Pa jednostavno, Camtasia, dobar je program i sve, ali može se desiti imate problema, naprimjer kada ga tražite, da ga skinete. Bez veze da gubite vreme da tražite taj program, jednostavno skinete oficijalni ovaj, to je to. Onaj treba da tražite full verziju, pošto se inače plaća, pa onda treba da tražite piratsku, onda treba to naći i treba se bakciti s onim kodovima i onim glupostima, to jednostavno, ako neko nema živac, jednostavno koristi ovo. I to je bilo to, tako da ja preporučujem ovaj program, kao što rekoh, Radeon korisnici imaju sigurno isto ovako, a GeForce korisnici, evo vidjeli ste šta imate. Tako da, hvala još jednom što ste gledali moj klip, ako vam se svideo ostavite to u komentaru, nadam se sam vam pomogao i da vam moji savjeti pomažu i to je bilo to, pozdrav!